Niša. Niški osnovci pokazali su kako mašta postaje realnost. Od svoje škole napravili su pravi novogodišnji grad. E sad, kako to izgleda, saznaćemo u narednim minutima od naše kolege Dragana Virenovića. Dragane, dobro jutro. Škola bez mobilnih telefona, telefone ne koriste ni učenici, ani nastavnici. Osim toga, u ovoj školi se nose uniforme. Međutim, uniforme ne nose učenici, već to čine njihovi nastavnici. U planu je da od ove godine uniforme nose, evo, i đaci, tako da zaista je neobična škola, a evo, vidjet ćete kako su njeni učenici na sebi specifičan način obeležili kraj ove 2023. godine. U školi se održava ukrašavanje vrata. Nama su pomogli učiteljice i roditelji, pošto smo mi prvaci. Volele bi da dobijemo jednu od nagrada i da se sreće Nova godina. Oni su od svoje škole napravili pravi novogodišnji grad. Od najmlađih do najstarijih svi ravnopravno učestvuju u novogodišnjim akcijama. Naša škola svake godine tradicionalno ukrašava vrata i prozore na temu novogodišnjih praznika i naše odeljenje ove godine odlučilo da izaberemo ovu temu, da smo svi slikali i zajedno štampali slike sa našim razrednim. A svaka učionica ima originalnu novogodišnju priču. I vojna ptica. Mi smo imali ideju da napravimo nešto malo drugačije, da ne bude baš sve isto. I naša ideja je bila da napravimo kao ona mašina koja se okrene i izađe igračkica. Mi smo to želeli da jednostavno nekako napravimo na našim vratima. Došli smo baš na ovu ideju da učenike vežemo jednom kreativnom radionicom, ukrašavanjem vrata i prozora i akcija traje dve nedelje pred svaku novu godinu.